kazniti. Ali ovo nema ponašanje sada po stupanje Amerike ne deluje kao da se žena zbog toga. Pre svega govorimo naravno o tome što nismo uveli sankcije Rusiji. Pre svih to je očekivao i Kurti, pa je sve vreme govorenski i tako dalje. Igrao je na tu kartu, ali očigledno nije uspelo mu to. Biti kažnjena zbog toga što znati sami. Znači, to slušamo gotovo svakog da se ponaša zato što će Zapad da reaguje. Čini mi se da predstave kao stvaranje nekog srpskog sveta, velikosrpskog hegemonije. U smislu podele i politizacije svega. 2008. godina, ne zaboravite. Naravno, ne, ja govorim o tom. Amerika trenutno bolje razume tu poziciju Srbije. Amerika je prepoznala... U odnosu na, recimo, Nemačku. Američkog pristupa, ne možemo ni mi da budemo veći. 4. godine, ako se ne reši, onda će trajati taj problem decenijama. Pa šta je realnije, to Lajčakovo ili... Dobro, sad... Da li su Sjedinjene Američke Države nezadovoljne kadrovskim rješenjima u srpskoj tajnosti? Jedan je prenala da je Kristina Hill rekao da Ivici Dačić... Ako je to istina, Marija, ako je uopšte. Dobro. On vam neće to potvrditi. Vi zapravo nemate nikakvu zaštitu u takvoj situaciji. Možete da očekujete da vas pritiskaju sa svih strana. A šta znači laviranje između? Ne može to tako i tako dalje. Pa mislim da ne lavira. Ima obezbeđenje, objavili su sve podatke o tim ljudima koji su bili i koje oružje su oni nosili i tako dalje. Jeste li ikada čuli da se tako nešto dogodilo i da li bi zaista morao neko da odgovara zbog toga? Pa da sam čuo koliko odgovara rešenje. A rešenje... To mediji koji danima su postavljali pitanje o tome zašto je Danilo Vučić tamo, kako je on tamo, da li je u delegaciji, da li nije u delegaciji, ni u jednom trenutku nisu postavili pitanje kako je moguće da ovako poverljivi podaci koji ugrožavaju zaista bezbednost dospeli u javnost. Čini mi se da je to jedina tema kojom bi zaista trebalo da se bave svi mediji. Sa tim, jeste se zapitali zašto to neko radi? Da, evo to. Jeste pa evo kažem, dakle, to je... Mislim da bi svaka druga zemlja reagovala. Možete da zamislite da se tako nešto objavi za, ne znam, dete nemačkog kancelara ili...